Jel se sve zapisuje, jel se sve pamti? Sve se zapisuje, ništa se ne pamti. Pametan piše, glup pamti. To sam naučio još davno. Ovdje nas standardno je jedna petorka koja radi već par godina na čelu sa Tikijem, koji je stage manager. Ja sam zadužen za sve elektronske uređaje, klavijature, laptope, gramofone. Svi koji dođu ovdje, mi odmah automatski zapišemo ko je šta donio, ko šta radi. Tako da se odmah dok band prethodni nastupa, mi sve to imamo tu spremno. Iznosimo, bukvalno nam treba za changeover, to jest izmjenu benda, možda minut i pol i to je to. Inače, i nakon takmičarskih bendova, kada dođe revijalni bend, sinoć smo, mislim, borili rekord da smo komplet svu opremu sklonili za 4 minute i bilo je spremno odmah da krenu revijalci. Ja radim jako puno festivala, generalno koncerata, i onda vremenom naučiš nešto što je produkcijski standard u svijetu. I kada insistiraš na tom standardu produkcijskom, onda problema nema. Znači, jednostavno postaviš stvari onako kako trebaju da budu i sve je cool. A što se tiče revijalnih bendova, evo, čuli smo da Mando Dijav imao neke posebne zahtjeve, kako je raditi sa njima, možda neku paralelu da povučiš između demo bendova i tih revijalaca koji su već etablirani i već su prošli na neki način kroz sve to. Pa vidi, suštinska razlika između demo bendova i revijalnih bendova je u tome što demo bendovi se prilagođavaju standardima, a revijalni bendovi su ti koji postavljaju standarde. Znači, svaki revijalni bend ima neke svoje specifične zahtjeve i to je sasvim regularna stvar. Naše je da te specifične zahtjeve ispoštujemo. Nekada je to stvar instrumenta, nekada je to stvar scenografije, kao što danas imamo situaciju sa ovom skelom. Znači, to je opet stvar naše komunikacije na tehničkom nivou, razmjena rajdera i tako dalje. Oni kažu, mi, nama to treba, mi kažemo možemo to, da li umjesto toga može to. Znači, vrlo brzo se dogovorimo da to bude na obostrano zadovoljstvo. Dobro, tebe još hvala za gitaru.